Prodaje se štala i štagalj. A šta je štagalj, nemam pojma. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Lijep pozdrav. Gospođo, možete mi molim vas reći, zovem vezano za vaš oglas. Dobro. Prodajete ovu štalu. Tak je, da, štalu, štagalj i kotac u biti sve zajedno. Recite mi, gospođo, koliko dođe ona? Koliko dođe? Da. Pa cijena je po dogovoru. Mm-hmm. To je najbolje da dođete pogledati kako to sve izgleda i onda mm-hmm. se možemo dogovoriti. A recite mi, gospođo, ovo štagalj, šta gospodine, znači? Gospodine, pardon. Molim? Gospodine, nisam gospođa. A, vi ste muško? Da, hvala Aha. Bogu. A imate glas ko žensko? Ne bi baš rekao, ali dobro. Mislim, malo muško banjasta ženska. Ono. Nego, recite mi, zainteresiran sam za ovu štalu. Dobro. Nego mi samo recite, šta je ovo, šta znači štagalj? Šta znači štagalj? Da, stvarno ne znam, šta je štagalj? Nešto slično štale, ali nije štala. Aha, aha, znači, aha, aha, aha. A recite mi, gospođo, kada bi se to moglo pogledat? Kad god želite. Mm-hmm. Bićete vi, sama ćete doći ili... Ne, bit će nas jedno desetak. Aha, znači to više vlasnika? Da. Mm-hmm. To su vaše sestre ili? Ne, polusestre. A, polusestre. I šestres polubraće će još doći, da. A, znači to je ona ostavština neka pa ste odlučili prodat. Da. Da. I 30 bratića sam zaboravio napomenuti. A, pa na koliko dijelite to? Pa na jedno 50-ak dijelova. A, znači malo, svako će dobiti niti 500 kuna. Pa, recimo. Da. Dobro, gospođo, hvala vam lijepa. Hvala vama. Doviđenja.